Ćao ljudi, evo čekamo taksi, eno ga, a mislim to je moj taksi. Nije, jebi ga. Čekamo taksi ispod ove prodavnice. A upravo idem do banke pa do drvare po materijal, ono, kad dođem kući sa ćaletom. Taksi već tu, buraz. I uzeo sam posao neki za još posla, tako da top. Pa, dobar dan. Idemo do centra. Do Pešačkog mosta. Tako da imamo do banke, da imamo, ne znam, pin na karticu ovo drugu, da su mi legle pare, pa ću morati... Morat ću unutra da uđem, da. Ili ima posla, gospodine? Pa ima. O, imate led cijelice? Da. A, vidite ljudi kako je, gospodine, to kad se upali noć u svetli, kao diskoteka. To za ljubav, za ove mlade golupčiće. Pa, sada zadnje vreme izbjegavam da vozim noći i da radim noći. Što... Malo su ne valjali, a? Mnogo. Puno su ne valjali. Ali uglavnom devojke. Devojke, a? Muškarci su one okay. Su te koje izazivaju, a? O, muškarci popiju ovo, ono, da. Znate, vozim je kući, da, ne mogu da gledam ovo, a, to znaš, da. To je problem. A ovo? Sad čuj, ovo. Ribe, ono, blude. Da, znam što pričate, ne, meni ne morate ništa pričati o tom. Da, mislim, to mislim da kad se ipad znam. Ja uvek im kažem, evo te lagano, smirite se, boh te. Nema žurbe, nema ađa, bu, a. Polako. Da vama da se načukaju što pre, jel? Nema, one kad polude, znači one su, znači, lude. Svašta sam doživljavao, znači sad kad bi ti pričao mogu ti mi da majke. Verujem da su i nudile sasta. Ma idi čoveče. Ništa je, znaš kako moj čale kaže, sve prihvataj. Sam brate, ja gledam s njima da li ima 18 ili nema, šta bok ovo me prijavi. Znaš kako baka prase kaže? Kaže, meni izgledala kao da ima 18, 19. A riba, brate, ima 14 godina, tela se jebe sa njim, da namesti fazom da je trudno da on ju uzme, znaš, bogat lik ima para, brate. I on je imao ono izjeba. Ma kakvi, kao, ti si, nisam ja Kristos, ti izgledala kao da imaš 19, jebi ga. O, više ne pije vode, jebi. Pa, viš, kod njega pije, jebi ga. Pa, on može da plati, jebi ga, ja ne mogu. Ali da ne, ne. Svašta je bilo, brate. Gotovo ove sa sela, da ih voziš na sela. Da, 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 e, pa te sa sela. E, ali, znaš šta, moj čale misli te sa sela su dobra, te sa sela, šta ja znam da su radile, uzmu, se pojebu sa čovjekom stariji od njih 20 godina, 25, pojebe se sa njim da uzme pare da dođe kod dečka pravog u grad. Zamisli to. To nisi čuo još. Verujem. 160. Imaš 10 minuta? Nemam. E, imam 10. Imam 10. A, 10. Hvala. Hvala i tebi. Hvala, prijatno, gospodine, svako dobro. Hvala, prijatno i gospodine. Stigli smo do centra, buraz. Idemo dalje. Stigli smo keš, sad idemo dalje. Mogu bi da uplatim 10 era na račun, čisto ono onako. Ali neću još, ima još vremena. Idemo dalje ljudi, idemo da kupimo nešto. Sada oni dalji svi, samo sa suzama u očima. Ma čemu nisi moja jedina od suada, suada. Da li si nikad ne voljela, hej, suada, suada. Da li si nikad ne voljela, hej, suada.
braća ovde. Alo, kao što vidite, sviraju to. Ne znam da li imaju Instagram ili to, ali vidjet ćemo da uzmemo od njih kad završi pesmu. Imate Instagram nešto? Kako ide Instagram, brat? Kako... Ja sam Vlasta, sve spojeno, sve. Vlasta, ti? Džansla donja crta brat. Kako? Džansla donja crta Džansla. Brat. Okej. Okay. A meni, ja sam Vlasta. Okej, okay, okej, okay, zapamćeno. Čuli ste ljudi, a također imam prodav neko nešto. U stvari ne, slušajte, dajte mi burek, jedan, sa sirom, veliki i jogurt. To za ovdje ili za ovdje? Ovdje, je, mogu tu da jedan napolje. Okej, okay, tu ćemo jesti i hoću sladoled isto. A čekajte, ovdje može, šta je ovo sad? To su sandviči. A neću sandviči. Ništa neće biti na... u stvari ne moram i sladoled, da. Aha, da. Ljudi, sad ćemo sladoled jesti, a i burek jesti. Ovdje sam jeo sa devojkom i mnogo mi se bilo svidjelo sve. Sad još bolje izgleda ono. I uveo sam ne dina reptinije nego drugde. Tako da, jako lepo mesto. Možete tu napolje sesti. Imate ono fontanicu da uskočite malo kada mi je taplo. I to je to. A, može. Može, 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 može. Da se nisto. Da, da. Koliko je ovo? 170. Burek 140, a ovo 30. Hoćete račun? Ne trebam, šta će mi to. Bitno da burek... Okej, ljudi, neću snimati baš kako jedem burek, ali vidite da je lep. Da. Smije reći vam kakav je sladoled, tako da ono, vidimo se posle bureka. Sladoled, pored fontanica, ono, možete da uskočite tu lagano. I onda, ono, naš, doladite jaja. Kada će pojede čovjeka, brate? Ja sam Milari. Ne, on ga ono da pojede. Čovjek skuplja, brate, ovo. Ja on ga ono, napada. Dobar burek u pičku materiju. Alo. Ba gde si bre? Ja me jedem. Tako je. Jedem, brate. U centru. Jedem. Može, imam drugi poziv. Kad si kući? Dobro, može. Halo. Adresu Bačka, Bačka 50A. A, jeste, ja sam baš sad u gradu u banku bio.
Laži, uplatite vi slobodno, hvala i da počnemo da radimo. Hvala. Braćo, ja malo predignem pare i dođe sad me zove lik, brate, i govori mi da je u banci i traži mi ono adresu ili hoće, kako malo, jer hoće ono da mi pošalje još para. Ono, treba da mi pošalje još 20 soma, tako da lagano. Imam da naručim sa sladole pa ćemo se videti u sledećoj sceni. Mekan, puno sira, ukusan, slan, nema bolje. Svaka čast. Ajde sad, ako može sladole. Ajde sad. Može u staklenu. Da. Može. Lako. Šta predlažete prvo vi? Niste probali još? Okej, a šta vi volite? Koji vi volite? Čokoladni. Dobro, uzet ćemo lešnu čokoladu. Onda imamo Kinder je lepo. Kinder Bueno, to ćemo. I keks, šta mislite o keksu? Dobro, može i to. Eto, taj sladoled može vama da ostane. A ja ću isto to, to taj... Nećete vi? Dobro, onda ću ja taj, ako vi nećete. Hvala. Hvala lepo. Tu sam ja sedim pa ću da dođem. Okej. Sad je vreme za sladoled. Sad ćemo probamo keks, Kinder Bueno i još neka sranja, bura, zaboravio sam kako se zovu. Imamo od jogurta, dobro, ovo sranje, brate, za kameru. Lagano. Da vidimo, okej. Okay. Lepe kašikice, by the way. Plazma je bruka. Žena nije tela da uzme sladoled ona od mene. Keks je dobar. Ne znam da je Kinder Bueno, brate. Ceo sladoled je dobar, ljudi. To je to. Idemo se u sledećoj sceni, moram da gasim, nemam puno baterije, trebam još puno da snimim, tako da ono, ljudi, uživajte u nastavku. Mekan, puno sira, ukusan, slan, nema bolje. Svaka čast. Ajde sad, ako može sladoled. Ajde sad. Može u staklenu. Da. Može. Lako. Šta predlažete prvo vi? Niste probali još? Okej, a šta vi volite? Koji vi volite? Čokoladni. Dobro, uzet ćemo lešnu čokoladu. Onda imamo Kinder je lepo. Kinder Bueno, to ćemo. I keks, šta mislite o keksu? Dobro, može i to. Eto, taj sladoled može vama da ostane. A ja ću isto to, to taj... Nećete vi? Dobro, onda ću ja taj, ako vi nećete. Hvala. Hvala lepo. Tu sam ja sedim pa ću da dođem. Okej, okay. Sad je vreme za sladoled. Sad ćemo probamo keks,
Kinder Bueno i još neka sranja, bura, zaboravio sam kako se zovu. Imamo od jogurta dobro ovo sranje, brate, za kameru. Lagano. Da vidimo, okej. Okay. Lepe kašikice, by the way. Plazma je bruka. Žena nije tela da uzme sladoled ona od mene. Ja, keks je dobar. Ne znam da je Kinder Bueno, brate. Ceo sladoled je dobar, ljudi. To je to. Vidimo se u sledećoj sceni, moram da gasim, nemam puno baterije, trebam još puno da snimim, tako da ono, ljudi, uživajte u nastavku. Znači, ljudi, ovako, stao sam ovde. I moram samo da kažem da ovaj sladoled, 70 dinara kugla, kaže žena da je nova mašina. Ne znam kako da vam opišem ukus, nije kao normalan sladoled. Kao krem je. Ono, ukusan je. Kao neki evrokrem, ali i hladan i... Ne znam kako da vam opišem. Vidite vi šta je ovo. Vidi ovo. Vidi. Ok, ljudi, idemo nazad po naš sladoled što su ga čuvali. Takođe, ovaj gazda rekao da mi dodaju još dve kugle buraz. Znači, jedva sam ovo jeo, koliko je ono sladoled ukusan buraz, ne možeš da se najedeš. I sad još čovjek kaže, ono, teo sam kupim ovoj ženi sladoled i ono nije htjela i ovaj lik kaže, ono, dodajem još dve kugle buraz. A, ja. Znači, sad ću dodajem još dve kugle i još ono što je bilo buraz, a već sam pun, brad. Tako da, ono, ima koliko ću uspjeti da pojedem, ako ne budem uspio da pojedem sve, ono, ostalo ćemo dati, ne. Zini, da kako imaš godin? Evo, jako će ono lepo i zgodno. Koliko imaš godin? 15. Aj. Evo nas, tu smo nazad. Tu smo nazad, znači burek ovde, ljudi moji, ne jače. Znači burek, sladoled, boja sam tri kugle, jedva sam po... Za mene? Da ti dam sladoled? Da. I dobio sam dve kugle gratis. Kako je rekao gazda? Kako pitanje, neće da me častite kuglu, dve je. A gdje ste, u koje posude je stavio? A tu je negde stavio. Aha, ispod plazme. Ispod plazme, eto. Oći još dve kugle, eto, ako, mislim, hvala vam puno. Oći biti na YouTube-u i dobro će biti reklama. Može, a... Može... A, dolar gospoda, imam 30.000 sabova, ono 40 ovako. Znači hoću, Rafaelo nisam probao. I hoću lešnik i to je to. Još nešto? Ništa više. To ovo za gratis je, ovo sam jedva jeo, ali sladoled je ekstra. Ono, strašno dobro, hvala ti puno. Hvala. I ti imaš Instagram? Imam. Češ da kažeš kako ide tu pa ono dobiješ follower? Ili ja da te zapratim? Bili Carstić. Okej, ti? DJ Mare. DJ Mare? Opa. Okej, okay, bato. Eto, čuli ste ljudi. Dobili smo sladoled. Sad ćemo da ga pojedemo. Dobili smo tri kugle, bukvalno ono. Idemo. Gas. Možete uzeti bruka burek. I ovako. Ovaj sladoled. Gledajte. Ovako. Sladoled je bruka, sve je bruka. Ono, dobio sam dve kugle za džabe. Što mene tiče, dobro je. Evo malo voda. Jes, brate, svat. YouTube. Where are you from, man? Yeah.
Odakle si? Chinese. 中国，Chinese. 中国. China? Yeah. Yeah, yeah, I am from Serbia. Yeah, yeah, yeah. You have YouTube channel? Da li imaš YouTube kanal? No? No, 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 no. Travel, travel. Gde si bio do sad? U Zongguo chashi. Otišao sam u kineski. Ja sam bio tamo i... Tajguo, Mejguo. Kaže, bio su kineski supermarket, Tajland, Sjedinjene Države, još uvijek, au... Ja sam bio juče u kineski da kupim kuglice za pištolj. Da, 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 da. Piu, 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 piu. Yeah, yes, yes, small, small. Kupio sam male metkiće za pištolj na vazduh. Yeah, yeah. 喜欢中国文化吗? Da li vam se sviđa kino? Da! 我记得中国跟塞尔维亚是朋友. Sećam se da su Kina i Srbija... Da, da, da. Ja jako volim Kinu. Jako volim Kinu, zato što je to istorija jako velika, duga, mnogo godina. Imaju dobru kulturu, disciplinu, ljubav i sviđa mi se njihova zemlja što je velika i što znaju lekove, stare lekove i staru medicinu da koriste. Yeah, I think China is like really strong. Mislim da je Kina jako jaka država sada i mislim da su Kinezi jako vredni ljudi, jako, jako vredni ljudi i da im se trebamo ugledati, da trebamo biti poput njih vredni kako bi našu državu namestili još jače. Yeah. 追求的是禁欲跟传统。我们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 追求的是
Yeah. You want to go now? Mir. I ljudi, idemo kući, tu smo u taksiju, gospodin me vozi. Kako vam ime, gospodin, nismo se upoznali? Đorđe, Đole. Okej, Đole, meni ime Aleksandar. Tako. I meni. Idemo kući, to je to od ovog dana, vidjeli ste svašta nešto. Lajkujte ovaj video, podržite ga lajkom, subscribe-om i gledajte nove videe. Ćao.